Biti potpuno oslobođen od stresa u 21. veku ili bar u ove prve dve decenije 21. veka, mislim da je to potpuna utopija. E sad, izboriti se sa stresom, to je nešto sasvim drugačije. Moj recept, koji eto pali već godinama, je kružnog tipa. Odnosno, postoji više centara stresa, pri čemu sam ja nekako uspeo da lociram. Dakle, postoje tri, ajde da kažemo, tačke na kružnici koje ne moraju nužno da utiču jedna na drugu. Dakle, posao, kuća i, u mom slučaju, muzika, jeli? Dakle, taj kružni sistem, svaki od tih svetova, ajde da ih tako nazovemo, za sebe ima svoje karakteristične situacije koje su stresne ili manje stresne, ali koje se dodiruju samo granično sa drugim dvema oblastima. Te shodno tome, ja idem na posao da se odmorim od stresova u kući, idem na koncerte da se odmorim od stresova na poslu, a onda se vratim kući da se odmorim od stresova na koncertima. Tako da, generalno pali, jer sledeći stres neutrališe onaj prethodni i radi.